Kosjerci će ovu godinu pamtiti i po jednoj sasvim neobičnoj akciji koja je usrećila mališane iz seoskih sredina. To je još samo jedan dokaz da su stanovnici ove varoši pretuzimljivog duha i neobično bistrog uma, a sve je počelo od viška igračaka. Da višak igračaka od naše dece koje su očuvani u dobrom stanju zapravo prikupimo i nekako prosledimo dalje deci u duhu tih novogodišnjih praznika. Međutim, učinilo nam se da to nije uopšte loša ideja i da bi mogla da se omasovi. Iz udruženja građana Start Hub ne kriju da su oduševljeni sa kakvom lakoćom su popularne džiponje pritekle u pomoć. Mnogo pomogle jer su mogli tako da prevoze ovaj paketići, jer bismo mi da smo išli sopstvenim autima, to bi ko zna koliko trajalo, i tako da je ovaj taj sam element jel, odlaska na teren uz primjenu svih epidemioloških mera sada mnogo nekako dodao i na iznenađenju i na radosti, jer su nekako, bukvalno im je Deda Mraz došao do kuće. Deca su najveće bogatstvo i zato vozačima terenaca nije bilo teško da se odazovu pozivu. A deca kao deca, svi u glasu ih pitali zašto Deda Mraz kasni. Razlog je bio da ih malo i humor napravimo njima. Deda Mraz je se zaglavio, nije mogao da ide dalje, pa je onda i Božić Bata došao da pomogne i Božić Bata je se zaglavio i onda smo mi džiponje stigli, njih smo i odvadili, izvadili, spakovali poklone i doneli do cilja, do dece. Tako da su deca zadovoljne i veselo. Vozači gorostasnih četvorotočkaša kažu da je neverovatan taj osjećaj radosti kada obraduješ jedno maleno biće. Lepo je bilo, baš je taj dan i palo dosta snega, morali smo s džipovima, nije ni moglo da se ide sa putničkim i onda smo mi išli i delili to deci i sve je lepo bilo. Hvaljivo, začudili se mnogi. Čudno im je bilo otkud sad, posle nove godine, kaže sad, pa reko nije moglo pre i sad je došlo. Deda Mraz i Božić Bata u ovih desetak kosjeričkih sela nisu zaboravili ni jedno dete uzrasta do 10 godina. Ukupno je podeljeno 121 paketić koji su sadržali igračke, knjige i slatkiše.